ukoliko se ne shvati da kršenje tih fundamentalnih principa će uvek dovoditi do dalje nestabilnosti u svetu i bit ćemo sve dalje i dalje od principa mira, dijaloga i razumevanja, onda se plašim da svet srlja u jednu situaciju u kojoj zaista ne postoji nikakva predvidivost, nikakvi principi i uvek će i samo isključivo poštovati, u stvari postojati pravo jačega, a kad postoji samo pravo jačega ili onog ko ima manje da izgubi i može više da rizikuje, onda je to ludilo koje ja mislim da niko od nas ne želi da ostavlja generacijama koje dolaze za nama. Tako da mi je u stvari čast što sam danas na sednici Interparlamentarne unije ipak mogla da skrenem pažnju na to da je danas 25 godina od NATO agresije na moju zemlju, na tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju i da te stvari treba da pamtimo, da treba da ih verbalizujemo i da treba da skrenemo pažnju šta se desilo i da takve stvari nikada ne smiju da se ponove, ali da verbalizujemo da jeste bilo brutalno, direktno, sramotno kršenje međunarodnog javnog prava i međunarodnog pravnog poretka.